Dobar dan i dobrodošli na kanal AgroSrce. Danas ću vam pokazati kako sam postavio laminat preko parketa. Parket je trajao već 30 godina. Došlo je vreme da se mora išmirglati i ponovo prelakirati, ali mi smo se odlučili ipak da preko parketa postavimo laminat kako bismo promenuli izgled prostorije. A za laminat smo se odlučili, pošto laminat se lako postavlja, ima veliki izbor dezena i veoma je otporan na habanje. Naravno, parket će ostati ispod laminata, pa ukoliko jedan dan opet odlučimo da nam je parket lepši, bolji i možemo da uklonimo lako laminat i ponovo koristimo parket. Prvo što ću da uradim je da ću da premerim celu prostoriju i da označim gde su sve ove ispupčenja i kao ovo dimnjaka i koja je ukupna dužina. Evo, radit ću ovako jednu šemu naše prostorije i sada vidimo da je na šemi ucrtane su sve mere i sve one ispupčenja i to radimo zbog toga što ćemo parket slagati ovako u pravcu svetla, znači od prozora prema unutrašnjosti, tako se inače i slaže. A sada ću da vam objasnim zbog čega ja zapravo merim prostoriju. Evo, sada nisam ništa pripremio, samo ću da složim par ovih da vidite zbog čega. Stavljam jednu, drugu, treću ovu treći laminat i sada šta mogu da vidim, na kraju mi ostane ovako jedan manji deo, znači od 10 santima koji nije dobar jer je tu kod vrata i ispadaće ako bude tako kratak. Zato merenje meni ukazuju da ja moram ovu prvu da skratim za jedno 25-30 santima. Sada ćemo detaljno očistiti ovaj naš parket od nečistoća, a time ćemo ispuniti i treći uslov za podlogu za laminat. Podloga treba da bude ravna, suva i čista. Evo, upravo ovim čišćenjem završavamo i treći uslov. Pre nego što postavimo laminat, potrebno je da na podlogu postavimo zvučnu izolaciju. Ona je ovako u vidu ovog nekog sunđeraste trake, a može da bude ovako u rolnama, a također može da bude i u tablama, lako se kroji makazama. I evo, ja sam sada isekao jedan komad i sada ću lako da ga ukrojim uz pomoć makaza da bude da nema viška ove izolacije. Zvučna izolacija služi da bi sprečila udaranje laminata o tvrdu podlogu i što bi proizvodilo zvuk prilikom hodanja po laminatu. Verovatno da ova zvučna izolacija ima i određenu vrstu toplotne izolacije, ali je prvenstveno njena uloga da zvučno izoluje laminat. Ja sam radio ovako red po red, a vi možete da postavljate i celu izolaciju po celoj prostoriji, pa onda da stavljate od gore laminat kako vam je lakše. Kada smo postavili zvučnu izolaciju, postavljamo laminat, ali prvo moramo da znamo da laminat ne postavljamo skroz do zida, nego otprilike oko 1 santim odvajamo laminat od zida, a to radimo uz pomoć ovih distancera. Odnosno, ja sam komadiće ove OSB ploče isekao i ubacio ovde. Kasnije se to vadi i taj otvor se prekriva ovim lajsnama. Sada vidimo kako izgleda ovaj kraj, završetak ploče koju smo napravili. Prvo smo skratili, a ovu sad poslednju je veća i fino može da mu upasemo. Isekli smo je dužinu do praga, ali ne možemo da je upašemo kako treba, zato što postoji ovaj štok od vrata koji moramo da usečemo. Laminat moramo da napravimo tako da se on useca. Mogli smo i da podrežemo, ali pošto ćemo nekad moći da sklonimo
laminat, pa da ostane parket, nismo hteli da oštećujemo ovaj štok, tako što bi ga podsekli, nego ćemo sad jednostavno laminat da iskrojimo tako da može da se uklopi na mesto kako treba. Za to nam je naravno potrebno lenje, rolovka. I evo ja sada to radim, isekao sam, vidite, ovaj deo za štok, ali međutim i ova strana mora da se skrati za oko pola centimetra da bi sve pasovalo kako treba. Ja za to koristim ovakvu ubudnu testeru kojom to radim i evo vidimo kako izgleda kada sam sve spremio i evo kako je to kada se postavi na mesto. Vidimo da je sve dobro, onako kako treba. Prvi red je praktično gotov. Vidimo i ovdje do praga je ovaj deo, a sve ostalo je također pokriveno. Prva dva reda kod postavljanja laminata su veoma značajne. Oni određuju pravac slaganja svih narednih redova. Od toga kako su spojena prva dva reda, zavisit će konačan kvalitet i izgled celokupnog posla. Spojiti prva dva reda nije lako jer se sve pomera i drma. Dok na jednoj strani spajate laminat, on se na drugoj strani razdvaja. Ukoliko sami postavljate laminat, u ovoj fazi će vam pomoćnik najviše nedostajati. Kada sam složio prva dva reda, dodatno sam ih učvrstio sa molerskom krep trakom kako se ta dva reda ne bi naknadno razdvajala. Za sečenje laminata ja sam koristio ovakav jedan mali cirkular koji mi je služio za ravne rezove, poprečne i uzdužne. On je veoma praktičan u ovom slučaju. Evo sada ću da osečem i nekoliko distancera s njim od ovog otpadnog laminata. Za secanja i ono gde je trebalo useći neke rezove, za to sam koristio ubodnu testeru. Evo vidimo, s ubodnom testerom upravo usecam jednu rupu za štok na vratima. Ukoliko nemate mali cirkular ili cirkular za ravne rezove, možete i sve rezove uraditi sa ubodnom testerom. Ona je sasvim dovoljna. Evo vidimo kako to izgleda kada smo sada završili. Što se tiče samog spajanja laminata, to je veoma jednostavno. Ubacim laminat u žlijeb, malo ga prodrmam levo desno ukoliko je ostalo neki komadić prljavštine, tako ga uklonim i jednostavno spojim sa ovim prethodno postavljenim delom. Za merenje ovog dela što nam fali do kraja, preokrećem čeono i na naličje i čeono za 180 stepeni ovu i označavam na njoj, na ovom laminatu označavam dokle treba iseći. Kada sam to završio, isekao komad koji treba da ubacim, isto ga ubacujem na isti način kao i onaj prethodni, malo ga koliko može drmam levo desno i spojim za ovaj prethodni komad. Tokom spajanja laminata, laminat ne može ručno idealno da se spoji, zato koristimo ovakav komad laminata koji ubacujemo u žljebove i čekićem malo prikucamo laminat i tako dobijemo idealan spoj. Evo sad ću vam to pokazati, vidite da laminat nije još uvijek legao, iako smo ga spojili, ali nije legao skroz na podlogu. Zato ću sada ovako sa ovim malo da ga ukucam. Evo vidimo, on se već postavlja lepo na mesto i sada svuda postepeno kad ukucam to vidimo da laminat skroz se spusti na podlogu i zauzme položaj koji treba da ima.
Vidimo da sam sad spustio laminat skroz na podlogu. Sada, pored ovih dužnih spojeva, ima i ovih čeonih ili spojeva koje spajamo ovako uz pomoć ove jedne sprave koju sam sam ja napravio. A ima i da se kupi takva sprava u prodavnici za upasivanje laminata. Evo, ovo zakačim kraj laminata. Vidimo ovaj spoj tu između ova dva laminata da je vidljiv. I sad jednostavno približavam laminat ovom drugom, a ovom novom pridržavam da mi ne ode na skroz ceo red. I evo, vidimo, sad je spoj dobar. Evo, to ćemo, možda će se bolje vidjeti, pokazati još jednom. Znači, zakačim za ivicu ovu spravu ili alat i ukucavam. Vidimo, evo, da spoj se sve više i više smanjuje između. Evo, vidimo, sad je gotovo nevidljiv. Sad je to onako kako treba da bude. Na kraju, naravno, dolazi postavljanje lajsni. Onaj prostor koji smo ostavili s distancere uklanjamo i ostaje prostor. Taj prostor služi laminatu da laminat diše, a mi lajsne pričušćujemo na zid, a ne na laminat. Znači, laminat ostaje slobodan. Ja koristim ovako ovaj akrilni beli silikon za postavljanje lajsne. On se pokazao kao dobar za tu svrhu. I jednostavno samo lajsnu nalepim na zid. Evo i ovdje vidimo lajsne nastavljaju se jedna na drugu, a za sam spoj lajsni postoji ovako plastični deo u koji se ubaci da se ne vidi rez i da bude lepše na spoju. Također postoje ovi spojevi za uglove, vidimo kako izgledaju, za krajeve, to je kod vrata i tako na tom delu. I postoji ovako komad koji je ovako ispučeni ugao, to je za ovaj deo kod dimnjaka. Znači, kad stavljamo lajsno kod dimnjaka, postavljamo ovaj ugao. To je sve ukrasno kako bi lajsna što bolje izgledala. Evo, sada sam lajsnu od malo pre zalepio, ali vidim da mi je malo lepka ostalo na podu i to ću ukloniti jednostavno vlažnom krpom. Pošto je lepak na vodenoj bazi, lako se uklanja vlažnom krpom. Toliko od mene za danas. Postavio sam laminat iznad parketa po celoj površini prostorije. Nadam se da vam se video svideo, da ste vidjeli da postavljanje laminata nije komplikovano. I možete slobodno ostaviti svoje lajkove, komentare i deliti video onima koji mislite da treba. A mi se vidimo u nekom novom videu. Doviđenja!